Sve češće se govori o uvođenju COVID pasoša ili da će se nekom javnom skupu poput koncerta moći prisustovati samo sa potvrdom o negativnom PCR testu ili sa potvrdom da ste primili vakcinu. Da li je reč o diskriminaciji ako se vakcinacija zahteva kao uslov za ostvarivanje bilo kog prava? To je pitanje za gosta jutarnjeg programa, pokrajinskog zaštitnika građana, profesora doktora Zorana Pavlovića. Dobro jutro, gospodine Pavloviću, i dobrodošli u jutarnji program. Dobro jutro. Jutro. Evo, da krenemo odmah od toga. Ja bih vas pitala, da li je akt diskriminacije kada bi se vakcinacija zahtevala kao uslov da ostvarimo bilo koje pravo? Pitanje je hipotetičko, jer nijednim zakonom to još uvijek nije regulisano. Dakle, imamo Ustav, imamo član 1. 12. protokola Evropske konvencije o ljudskim pravima, imamo zakon o diskriminaciji, odnosno koji reguliše zabranu diskriminacije, gde očigledno je po načelu legaliteta apsolutno isključena mogućnost da će to biti na takav način uslovljeno. Sa druge strane, uslovljavanje realizacije nekog prava sa takvim činom nije nemogućnost ostvarivanja prava, nego se radi o tome da poštujemo samo medicinske razloge za nevakcinaciju i moramo da napravimo sada tu jedan balans između opravdanog interesa za zaštitu javnog zdravlja sa jedne strane i našeg ličnog stava šta mi želimo od toga. Ja ću da počnem, naravno, tako je najbolje, počeću od sebe. Kao građanin, kako biste vi uspostavili taj balans? Da, kao građanin Srbije, iskoristio sam svoje pravo preko e-uprave, prijavio sam se i otišao da se vakcinišem. Na taj način sam uradio nekoliko stvari. Smatram da sam zaštitio ne samo sebe, nego i druge, jer to je najvažnije, da ne ugrožavam ne samo sebe, nego da ne ugrožavam sve one koji se nalaze oko mene potencijalno ili neposredno. I druga stvar koju sam video prilikom te vakcinacije, video sam kako funkcionišu javne službe, čiji su osnivači im poverili tu važnu ulogu i zadatak danas, a to je da izvršimo, dakle, zaštitu javnog zdravlja. Kako ste stekli utisak? Mislim da je to nešto što je zaista, ja bih to nazvao pod navodnim znacima, za holivudski film, kako je to dobro organizovano. S drugim rečima, bez ikakvih sada ideja da tu nešto ulepšavam. Znači, od onog prvog susreta sa objektom gde se vrši ta vakcinacija, gde vas dočekuju volonteri Crvenog krsta, koji vam daju uputstva, koji se radi onako baš kako sam ja i zamišljao da treba da radi neka zdravstvena usluga. Da, zaista je odlično organizovan i mi smo imali priliku da vidimo kako. Ja mislim da mi pripadamo onim srećnim generacijama koji su se vakcinisale protiv nekih bolesti, zahvaljujući kojima smo živjeli rasterećeno zdravstveno, ne znajući da one uopšte i postoje, dok oni pre nas, mislim da to nisu imali, zbog čega, nažalost, smo trpeli i neke negativne posljedice. Na početku ovog pandemijskog problema o kome sada govorimo, tek se poneki lekari, naravno stariji od nas, sećaju kako je to izgledalo sa nekim drugim pandemijskim problemima. Zbog toga, ako nismo odgovorni prema sebi, mi ugrožavamo druge i na taj način se vrtimo u neki krug. I ja ne bih da taj krug postoji. Ja hoću da on bude razbijen, da svi iskoristimo te mogućnosti i, naravno, opet lični stav i opet, naravno, da se iz medicinskih razloga ne morate vakcinisati. Da, neko iz medicinskih razloga, iz zdravstvenih, ni ne može da se vakciniše. Upravo to. Da, pozvali smo se i tim povodom, kao što smo i na samom početku rekli, da li možemo da očekujemo da će u budućnosti doći možda do neke podele građana na osnovu toga da li su vakcinisali ili nisu vakcinisali? Ja mislim da su to još uvek neke spekulacije o toj temi, imajući u vidu da dogod se ne donese zakonom predviđena i propisana obaveza, mi ne možemo da govorimo o tome, a i kada se donese ta obaveza, i tada moramo biti svesni činjenice da će ona biti za strogo propisane slučajeve predviđena kada mora, kada može, a kada ne mora. Drugim rečima, mislim da ne treba praviti te vrste razlika između onih koji su vakcinisani ili ne, nego ja bih pre rekao ovako, ajde vidimo da li svi možemo da se vakcinišemo. Za sada je odgovor i neka takav ostane do kraja. Svi možemo da se vakcinišemo, svi imamo mogućnosti i to ne samo u gradovima, nego i onim ruralnim sredinama. Znači, idemo korak dalje. Želimo svima tu uslugu bez posebnih formalizacija. Vratit ću se na svoj primer. Znači, sem identifikacije, ništa mi drugo nije trebalo zato što je ovo
da obavim to zbog čega sam tamo bio. Znači, ovo je različito od svih dosadašnjih zdravstvenih problema sa kojima smo se susretali. Ovo nije nikakva epidemija redovnog gripa. Na kraju krajeva i putevi prenošenja su drugačiji. Pogledajte, ja ne znam da sam ikada u studiju video one koji su ovde zbog obavljanja svog posla da nose zaštitne maske, da vršimo dezinfekciju. Zašto? Vi to ne radite samo da biste zaštitili sebe, nego poštujete i mene. Absolutno. Drugim rečima, moramo da se uvažavamo. Još nešto. Isto mislimo, da. Da, još nešto. Pandemija jeste vanredna situacija i država ima pravo da odlučuje o tome da li će nekome nešto da dozvoli ako ispuni ili ne ispuni neke uslove. I ne mislim da je, recimo, pravo na putovanje. Eto, upravo hoću da vas pitam. Vi kažete da država ima pravo da dozvoli nešto. Evropska unija, odnosno članice Evropske unije, najavljuju uvođenje COVID pasoša. Komisija, Evropska komisija je dala predlog kako bi to moglo da izgleda. Još uvek taj predlog nije usvojen i ne znam da li će to biti tako. Ali se spekuliše da će u zemlje Evropske unije moći da se putuje samo oni koji su vakcinisani vakcinama koje su proizvedene na zapadu, odnosno ne sa Sputnikom V i sa kineskom vakcinom. Da li je moguće da dođe do tako nečeg, da zapravo postoji taj digitalni zeleni sertifikat, kako oni to zovu, i nije li to diskriminacija? Sada ste me podsjetili na onu situaciju od pre, recimo, 20-ak godina, kada smo putovali, na primjer, u letovanje u neku egzotičnu ili manje egzotičnu zemlju, kada nam je za to putovanje bila potrebna viza. Vizu nam je izdavao konzulat nacionalne države u koju smo putovali, ako ispunimo određene uslove. Ukoliko bi nacionalne države Evropske unije se odlučile za zahtev za takvim sertifikatom, pa on bude u odgovarajućoj proceduri usvojen, meni se to nimalo ne razlikuje od onog uslovljavanja prava na putovanje, iako to nije nikakvo ljudsko pravo, naravno, to je jedna mogućnost da putujete od tačke A do tačke B, iz jedne države u drugu državu. Isto tako smatram da će biti nešto slično. Ukoliko se države za to odluče, bit će i sa tim pasošima. Nemojte zaboraviti... Da li neko ima pravo i da li je legitimno da se nekome traži potvrda da je vakcinisan? Kada govorim, eto, i druga država, kada stranom državljaninu traži da vidi da li je vakcinisan ili, recimo, prilikom zaposlenja, ako jednog dana poslodavac bude tražio svom budućem radniku potvrdu da je vakcinisan. Svako neopravdano pravljanje razlike, po bilo kom osnovu, ako ono nije regulisano zakonom, jeste diskriminacija. Ali ja, kažem još jedan put, ne registrujem kod našeg zakonodavca uopšte intenciju da se o tome razgovara. Međutim, primećujem poštovanje međunarodnog standarda, a to je omogućavanje svima jednakog prava i jednakih mogućnosti da se vakcinišu, da se imunizuju i na taj način da stiču određene zdravstvene benefite. Ne postoji pravo na zdravlje, ali postoji pravo na zdrav život. I to je jedno od vrhovnih ljudskih prava. Znači, život i zdravlje ljudi su na vrhu te piramide vrednosti koju mi želimo da štitimo. A ne postoji ni pravo ni na putovanje, što da možda negde u budućnosti da se gleda u tom pravcu, da će možda i članice Evropske unije da se pozovu na to pravo. Naravno da oni mogu da uslovljavaju i da kažu samo oni koji ispune ove i one uslove, za to je potrebno, dakle, da se usvoje određeni dokumenti, a razno raznih predloga je bila od toga kojom vakcinom ćete se vakcinisati ili ne, ali dajmo jedan drugi primer. Nama susedna Republika Mađarska koriste sve one iste vakcine koje koristimo i mi. A članice su Evropske unije. Punopravna članica Evropske unije. Drugim rečima, to su više nekako, ja bih rekao u ovom trenutku, još uvek neke spekulacije koje na moje ljudsko pravo, mislim, još uvek ne utiču. A ja bih voleo da ovakav razgovor ponovimo recimo za pola godine ili za godinu, ali ne i ranije, jer se nadam da će se pandemija u nekoliko, kao vanredna situacija, smiriti i da ćemo na taj način doći onda do nekog boljeg rezultata. Bolji rezultat znači sledeće. Manje identifikovanih COVID pacijenata, manji broj preminulih. To je poenta. A poštovanje prava na imunizaciju jeste ljudsko pravo. Dakle, meni je država obezbedila
da mogu da imam zdrav život u odnosu na ovaj problem koji se zove COVID-19. Sumnjivo bi bilo ne iskoristiti to. Da li onaj ko se vakcinisao ima manje antitela ili ima više antitela, da li onaj koji ima manje antitela može da bude zarazan ili lakše da se zarazi, to su još uvijek neke studije koje moramo ostaviti medicinskoj struci i zdravstvenim radnicima. Upravo je to jedna od tema kojim se bavi naša dežurna reporterka ovog jutra ovde u Novom Sadu. Vama, gospodine Pavloviću, najlepše hvala što ste bili gosti jutarnjeg programa. Budimo odgovorni. Hvala lepo. Apsolutno. Hvala, nizdemerno.